Ćao, dragi ljudi, i dobrodošli u novi vlog. Počinjem vlog prvi put od kad snijem nedeljne vlogove utorkom, zato što sam juče snimala poslednji dan prošlog vloga koji je pratio. Zna već šta se dešavalo sa kolačima i s njim i svačim. Tako da, evo, završila sam farbanje, završila sam nokte, zeleni je lak sam uradila, oduševljena sam ovom bojom. I danas je rođendan mom Marku, danas bi on slavio 35 godina i ja sam rešila da sednem, da se počastim onako kao kako bismo se nas dvoje počastili, mada bi naša žurka bila mnogo luđa i zabavnija, ali eto, nekako u njegovu čast. Nisam uzela tortu jer mi se ne ide slatko, uzela sam tuna tatara, Aperol Spritz, to je jedini alkohol koji on ponekad voleo da popije, generalno nije voleo alkohol, i idem kući jer sam se smrzla, znači jako je hladno odjednom. Dobro jutro, dragi ljudi, ja se juče više nisam snimala pošto smo malo zaglavili, mislim, za mene zaglavili znači ostali do 10 uveče, ali zašto to znači, zato što sam ja sela u kafić oko 5 popodne, mislim, strašno. Ja sam moju Biljanu iz Bjula Srcentra i Iris i onda smo sedeli u kafiću 100 godina, dugo mi se to nije desilo, tako da zasednem, ono, bukvalno. I ispričali se i popili i stvarno je bilo mnogo lepo i danas sam ceo dan onako kao pomalo usporena, nemam nikakav mamurluk, Bogu hvala, ali iskreno baš sam usporena sva i sad ću da uzmem da otvorim neke PR pakete kao i da vam pokažem šta sam to kupila ja. Ovdje imamo paket koji sam dobila od Merca. Ne znam da li se sjećate da sam možda da snimala vlogove, vjerovatno nisam. Da, nisam tada snimala, bila sam na njihovom sjajnom eventu i sada su poslali, koliko ja znam, neki podsjetnik na taj event. Sada ćemo da vidimo što je tu. Wow, ljudi, divan paket i divno iznenađenje kao podsjetnik na taj dan. Ono što mene podsjeća na taj dan također je to da sam ja, ljudi, tada nosila neku vrstu proteze, jer sam izvadila jedinicu i skroz su mi tada nekako bili drugačiji zubi. Čak i ovi što mi sad kritikuju zube, očigledno nisu ispratili na času i ne znaju da ja nosim trenutno privremeni most, s obzirom da sam izvadila zdrav, da kažem, zub. Ono, mislim, nije bio zdrav čim se vadio, ali izvadila sam kompletan zub. Ne, možda više nikad jedinicu neću imati. Ne znam koliko ovdje može se vidi, ali zaista se vidi ova razlika u zubu, tako da, eto, divno sećanje, ali zaista je bio ekstra događaj i tako je ovo lepo jedno pakovanje. Pogledajte, bukvalno kao ploče da su u pitanju, fantazija. Puno vam hvala i Merc i Tete Sept Srbija. A ovo mi je, ljudi, stiglo od DM-a, crvena torba, baš s radom da vidim. Kakav je ovo paket, ali djelo je baš dobro. E pa, dragi ljudi, ovo je paket od DM-a, stvarno je sjajan. Sve je bilo zapakovano u ovu David Jones crvenu torbu koja je predivna. I ono što je mene onako baš iznenadilo, pored ove četke, doduše imam ovu jednu četku iz DM-a, poslaću da vam je snim za koju sam odlepila. Znači, ne mogu da vam opišem koliko je dobra, tako da ću ovo malo da sačeka, ali ovo su neke, ja bih rekla, nove, ispravite me ako grešim, parfemske vode. Vidite kako izgledaju. Jako su mi interesantne, ovo je super stvar da ide u torbu, tako da ja sam osoba koja večito nosi testere od parfema u torbi i često mi se i prospu i ne mogu da ih nađem, zagube se jer su jako mali, tako da ovo mi je sjajna stvar, samo ću da vidim koji će miris odmah da ide u torbu. Kad ja postanem opsanuta nekim jelom, ljudi, meni je ovo toliko jedna dobra večera. Ovo jeste nekako malo više zimsko jelo i ne znam što sam ga se setila, kao nešto je zahladnjalo. Batat, tikvice, crni luk, beli luk, maslinovo ulje, so, biber, kumin, kim, šta god od začina da volite, i malo ljute papričice, tikvica, ne znam da sam rekla. I to je to, jedino što batat malo ranije stavite. 175 stepeni, posle 20 minuta dodate i tikvice i stvarno je pre dobro. Dobro jutro od mene,
i srce Marinica. Vidite što je slatka. Bukvalno žao mi je da pojedem ovo srce. Ćao ljudi, ja ne znam šta je sa mnom i sa vlogovima ovih posljednjih desetak dana. Morala sam da legnem, sad sam si najela belog grožđa. Ja sam, ljudi moji, juče zaboravila kameru kada sam bila u Biolaser centru i em što sam je izvadila tamo da snimam, ja se tamo uopšte nisam snimala, em što sam je zaboravila. Mislim, stvarno ne znam šta je meni ove nedelje. Nisam objavila još uvijek ni prošlo nedeljni vlog. Danas ću da ga izeditujem i nadam se objavim. Pomislila sam da spojim ovo nedeljni vlog sa prošlo nedeljnim, ali neću to da radim, neću mi to slučajno pređe u neku naviku. Tako da, ovo nedeljni vlog verovatno neće biti nešto posebno zanimljiv i dugačak, ali šta da radim. Prosto imamo svi nekada periode u životu kada nam je najmanje do snimanja. To ne znači da sam ja sad tad nešto manje srećna ili šta god, zaboravim na kameru. I mi bude toliko lepo da stvarno zaboravim, jer mi je lepo, zaboravim i mobilne da izvadim. A opet i nekako sam, toliko objavljujem storija na Instagramu da zaista mi bude onda teško da sve isto ponavljam i za vlogove, ali definitivno ću samo da se vratim u moju rutinu gdje sam ja mogla jedno i drugo, znala sam kako i šta da organizujem, da bude i tamo i vamo zanimljivo, tako da, eto, izvinjavam se već sada jer znam da jako malo materijala imam. Danas sam trebala da imam neko slikanje u galeriji i da budem u galeriji, da izblendamo ceo dan, da vidim se s jednom drugaricom, da se Milan i ja fotkamo, da pozavršava još neke obaveze, međutim, od toga danas ništa. Sve će to da bude sutra i sutra mi dolaze vjerovatno i roditelji i moguće ću ići i do onog stana pa ću vam možda malo i to snimiti. Jako mi prije ova promjena vremena i ovo što nije toliko vrućina, ali s druge strane ne znam zašto sam se usporila, ne znam koji mi je. Tako da uglavnom otišla sam da raspakujem torbe iz Maxije i da vam malkice snimim pa ćemo da vidimo šta ću dalje da radim. Dario je otišao na more, tako da od juče ponovo čuo mi njegove mace. I to je to od nekih novosti ove nedelje. Ajmo prva tura, zato što bukvalno ne može sve ovdje da stane. Ovdje su povrće i voće, belo grožđe sam već malo jela jer ne mogu da mu odolim. Ananas, nar, seckani šampinjoni i dalje ne prave moj omiljeni veganski jogurt. Čekaju da prođe vrućina, tako da mi ovo jedina opcija jeste da sadrži soju. I da soja za mene baš nije preporučljiva, ali šta da radim, fali mi zaista neka vrsta veganskog jogurta za recepte. Imam još jedno pakovanje ovog paradajza, to mi je za Reels koji treba da snimam. I opet šteta kojom sam, ljudi moji, opsednut ovaj pink salmon, ali malo više volim tunu. Morala bih malo to i da smanjim. Baby spanač i alpinu iz Maxija mnogo volim što se tiče njihovih salata. I drugi deo, kupila sam ove tikvice koje nikad nisam koristila, iskreno rečeno. Devojka mi je napisala da su odlične za grilovanje, stvarno ne znam, ali toliko mi onako govore jesen i pogledajte što mi se slažu sa noktima. Stvarno su mi divne, ali ljudi, ja sam se toliko isprimala na jedan stari recept koji sam ranije pravila, ali to je tako jedan zimski recept, batat i tikvice i crni luk. Vidite Tibu. Pogledajte Tibu, sad će dobije batina. Dakle, delila sam taj recept, čini mi se, u storijima, ako bude bilo potrebe, ako ne pratite na Instagramu, kažite, podelit ću i ovdje jer je fantastična, zdrava, začinjena, taman, koliko treba večera, koja vas tako zasiti, a jedete praktično samo povrće i malo ulja, to je sve. Crveni luk koji jako retko nađem u nekom lepom stanju, ne znam zašto. Crveni luk i uskočile su borovnice. Kupujem sad ova mala pakovanja jer mi se desi da one u ampjeriću što sada imaju svuda zaturim negdje u frižideru i da krene buć. Tako da za osobu koja je i sama u stanu je ipak bolje ovako jedno malo pakovanje. Dragi ljudi, evo me u DM-u u galeriji. Milan i ja smo išli se slikamo
na stari železnički most i dobro je što sam zaboravila da ponesem tamo kameru, pošto sam propala kroz neku dasku i pala. Fino sam se izgrebala, ali nije to ništa strašno, nego bi mi sigurno kamera ispala da sam je nosila, jer sam sve nosila u rukama i ispala mi je moja čaša koja mi je kao rekvizit, tako da bilo je veselo, vidjet ćete te slike kod nas na Instagramu. Pretužna sam jer sam obula prvi put ove nove patike i odmah sam se sprljala jer smo išli kroz neki crni pesak, znači ništa me ne pitajte, a ja ne znam da berem bele patike, katastrofa. Dođoh da uzem hranu za mace i da pogledam još šta ima. U demo u galeriji imate Olaplex. Za sve koje zanima, mene zanima. I dragi ljudi, dođo smo Milan i ja u jedno predivno mesto u galeriji, zove se Lutak. Ovdje imate ovo popularno drvo koje je sjajno za fotkanje i divan interijer, a fantastične kolače i sladolede koje ja nažalost sad neću moći da probam jer imamo još fotkanja, ali sigurno dolazim na tiramisu, a do tada pijem produženi espresso sa bademom i mlijekom. Jako sam srećna što pored sojinog konačno na sve više mjesta pronalazim i bademovo mlijeko. I ljudi moji, evo mog Milana, ispričala sam šta nam se desilo. Da si se malo izginula. Da. Ali... Ti komatka, ali nemaš 9 života, ti imaš 99. Bukvalno. Jako mi je s jedne strane krivo što to nismo uspjeli da snimimo, a s druge strane stvarno bi kamera pala. 100% bi kamera otišla i stradala. Da, da. Ali jedva čekam ljudi, a pogledajte te fotke. Mira, nekad objavljuš svoju sliku sa železničkog mosta. Pa verovatno danas. E, odmah kod Milana profil da vidite da. Sliku. I lajkujte. I lajkujte. I zapratite, ja moju... Lajkujte i zapratite sve, sve, sve. I šerujte profil. Ali ja ne znam, iskreno ću ja moju objaviti. Ću još da razmislim. I Milan i ja samo menjamo ljudi mjesta i outfite, to jest Milan opet u ovoj košulji. A toliko sam te slikala u različitim stvarima. Ti mogu mnogo uvijek u istom, a ja u različitom. Iznuren sam, Milan. Sad ćeš da se najdeš ljudi, naručili smo mesa. I ali navalimo na ovo. Ovo su neki hlečići, navalimo. Ja ih obožavam. Hvala, možemo. Pravićemo za vas naš sladoled koji je na bazi vanile. Pripremamo ga sa tečnim azotom, koji je na temperaturi od minus 196 stepeni. Samo nek se dim i ja se odmah uzbudim. Znači vi to ono sastavite i možda se jede. Tako je, odmah. Da, tiramisu ne zahtjeva nikakvu termičku obradu. Da. Prestalo. Divno. Pošto Ines nema 4 ruke, onda ja moram za vlog, a ona za Instagram. Ja kupim onaj tripod mali. I onda stavim i on snima. Ljudi moji, nosim prvi put ove papuče Zarine. Ne mogu da kažem da su baš najudobnije na svetu, iskreno. Jadan Milan, ljudi. Rekla sam da imam 5 radnje, a ja sam morala da dođem da kupim ovo. I kao što znate, ja nedeljom uvijek slažem suplemente. Završila sam Skin Hair and Nails i ubacila sam sada ovu antioksidativnu formulu. Također s bijetinom sam pri kraju, magnezijum još nije potrošen i ovaj omega 3 koji sam donela sa Islanda je također na kraju, tako da slažemo u ovo iz knjižare Delphi, vidite gdje sam kupila. I onda ću lagano da krenem da uvodim astaksantin kao i beta karoten, samo gledam zaista da količina suplemenata koju pijem ne pređe 4-5 i onda samo kombinujem onako kako bi jelo. Trebalo da se po nekim pravilima kombinuju suplementi, nisam lekar, nisam profesionalac, uglavnom se konsultujem sa tatom, čitam po netu, eventualno pitam možda nekog za koga smatram da je stručan i to je to.
Ostalo je da vam snimim par stvari koje sam kupila, čisto da vam ostavim i neke korisne informacije. Što se tiče Olaplexa, nisam juče u DM-u uspela da vam snimim i za vlog, jer su mi rekli da je u DM-u zabranjeno snimanje. Iskreno, to mi se desilo prvi put u životu za sve ove godine. I šta ću, nisam mogla onda da snimam. Ali, hoću da vam kažem da, pored toga što možete Olaplex proizvode kupiti u Sephori i u DM-u u galeriji, ja sam ih naručila, to jest ovaj paket sam naručila preko jednog sajta, sad sam zaboravila ime, Bellissima, da. Izašao me je 7000 i nešto, a imate 4 proizvoda. Ljudi, jedan proizvod je oko 2-3 hiljade dinara, tako da sračunajte, ne moram, ja nemojte mene matematiku, ali jasno vam je da je zaista sjajan popust. Ovo je holiday set i on je izašao zaista za praznike. Tako da ne znam koliko dugo će ga još biti u ponudi. Ja od tipa februara želim da ga naručim i stalno zaboravljam. I sada kada sam potrošila moju trojku, setila sam se tog seta, otišla na Google, kad ono ima i dalje, pronašla sam tako reći odmah sajt na Googlu i zaista je stiglo vrlo brzo, nisam platila poštarinu pošto je preko 5-6 hiljada besplatna i to je to. Eto da znate, iskreno rečeno, mislim da je ovo jedna super investicija, također se jako radujem da probam, evo ovdje piše u suštini, evo ga, cena je 7680. Četvorka je šampon, petica je kondicioner, trojka je onaj moj tretman, da tako kažemo, i ovaj smuder koji svi hvale, kažu to je krema za zaglađivanje kose, eliminiše friz i izbijanje do 72 sata. Vidjet ćemo trojku, ne mogu više nahvalim, obožavam je i ovo ću raspakovati da bih nastavila nju da koristim pre svakog ili svakog drugog pranja. U Metropolitanu konačno uspjeh da pronađem AHA BH peeling, dakle to je najkrvavi peeling od Ordinarija, 1050 dinara ili 1150, ne mogu da se setim. Uglavnom je rasprodat, međutim imala sam sreće, ušetala sam u Ordinari ovdje na Vračaru. Bože, u Ordinari, ušetala sam u Metropolitan ovdje na Vračaru. Nemaju izložene njihove proizvode, ali imaju uglavnom sve iste proizvode kao što imate i u centru grada, s tim da ja mislim da čak možda pre možete nađite te neke vrlo tražene proizvode ovdje na Vračaru nego u centru, jer normalno da je mnogo više ljudi po centru grada, tako ja sad nešto razmišljam, možda grešim, ne znam. Sve u svemu, ovo je nešto što će definitivno da se koristi od sutra. S obzirom da mislim da, odnosno ovo je nešto što planiram da koristim kad definitivno završim u svojoj glavi sa suncem. Znači samo treba da vidim, Ines, si završila, vi se više ne sunčeš i da nemam više prosto bojazan da ću otići negdje na bazen pa da krenem možda neke flekice i pored SPF-a, ali sve u svemu, zgrabila sam ga i zbog toga sam neizmjerno srećna. Ako ste ga probali, molim vas, javite mi utiske. Sjećam se da sam pre 7-8 dana rekla da ću da vam pokažem šta sam kupila kod Kineza, međutim ta kesa je davno raspakovana i ostade mi ovo, eto, čisto da vam pokažem kao nešto meni jako interesantno. Dakle, za sve vas koji mesite hleb, pogledajte koliko je ovo dobro. Dakle, bukvalno to je ona, ono nešto, nož, ja bih to nazvala nož, ali nije nož, neka vrsta sečiva. Poravnavanje testa, ne znam kako bih ovo prevela na srpski, pomažite. Svakako, ukoliko ste ikada nešto radili sa testom, možete zamisliti da bi ovo moglo biti vrlo korisno, jer sad vidjet ćemo. Isto tako, mene ovdje privuka prvo roze boja. A zatim ovaj natpis, you need this tool in your life. Ja kao, okej, dobro, 120 ninja kupit ću. Ali možete vidjeti ovdje na sličici, obožavam te sličice na tim proizvodima od Kineza. Mislim, moram da vam kažem. Ja moram da vam kažem, pola ovih gluposti od Kineza sam bacila, poklonila ili mi se pokidalo. Međutim, dešavalo se, na primjer, da od 10 proizvoda dva budu sjajna. Nešto sa čime se gnječi krompir mi je ekstra došlo. Pa za seckanje kiwija, to jest da oljuštim lagano kiwi, to sam isto uzela, bila kod Kineza. Pola nekih stvari, kad raspakujem ovako, izgubim naravno karton, to jest bacim ga. I onda ni ne znam zašto mi nešto služi, ali evo, ovo su kao meni interesantni proizvodi, posebno ovo roze. Mislim da ću da sklonim ovaj u moju sobu koja je magacin, pošto, kao što znate, skupljam bukvalno sve moguće roze za kuhinju već poslednjih godinu dana. I štapići, šareni.
ne znam, baš rekla sam vam da ne znam da li su ošte ovo što ovi što pići pogodni za hranu, ali ajde, kao imam ih. Tako da, e da! Nađoh i ovo za jajne oko da vam se onako ne razlije. Ovo ću sigurno ubrzo probati pa vam javljam da li radi posao. Kako realno izgledaju moji DM holovi, znači hrane za mačke koliko hoćete i grickalica, plus konzervice za ulične mace. Ovu konzervu ne mogu da setim da li se na kraju svidjela ostalim mačkama kod mene, pošto se Nori sve sviđa. Morat ćemo da probamo. Ovaj kari sos nisam ranije viđala u DM-u, tako da sam uzela da ga probam, kao i ovo sam viđala, ali prosto nemam pojma ni ja što nisam nikada probala. Također, ja obožavam DM-u puding od vanile i generalno nisam veliki ljubitelj čokolade, kao puding od čokolade i to, ali uzeh da probam ovaj, ovo je nešto novo. Također, staklene slamčice izazvale su salvu pitanja kada sam ih snimila, imate ih i u Južnom bulevaru, u DM-u, a i u galeriji. Međutim, recimo ja sam u galeriji vidjela da su ostale još samo jedne, to je ono kad stigne u DM, čini mi se da je ovo letnja zomer, jel, kolekcija, tako da požurite ako je to nešto što vam treba, mislim da je sjajna stvar staklene slamčice, kao i za led ovi limončići, pogledajte što su dobri, i uzeh Balea vitamin C sugar scrub i masku. Scrub sam, koliko mi se čini, probala, ne mogu osjetim, ali ovu masku u ovoj formi ja mislim da nisam, nešto mi se uzimalo to pošto volim ovu kolekciju, tako da eto, iz praznih DM kesu mislim da je sada stvarno to to. Lezi, spavaj, ujutro se sređuj. Sve što možeš da uradiš... Znate li kako ja ustajem, idem u pola osam, da se nađem na čošku pod groblje sa drugaricom. Uh-huh. Ustajem u šest, pijem kafu, operem zube, umijem se i samo obučem pantalonice i majice i japanke i jastrebe. A neki puder, maskara, ruž za usne... Jedino da dunem u brašu, u kjesu se da to posluži ko kude. Pa, kad bi ti dozvolila da te ja našminkam... Neka. Maškare su te duskriste prave. Jao. Teba dune maškare. Da, kad... Ljudi moji, ja nikad nisam probala žutu lubenicu i evo, nedelje uveče, sjetila sam se da sam je juče kupila u Maxiju i da ne valja ovako kada kupim parče da držim duže od dva dana, tako da sad ću da je probam. Živo me interesuje da li podsjeća na dinju, ako podsjeća ubiću se, ne miriše na dinju. I moja baba je u fazonu Ines, to je samo lubenica s drugom, druge boje, ali nešto nisam sigurna. Joj Bože, koliko te volim. Vidi te. Draga moja Sofija, moja maca. Završavam ovdje ovaj vlog, samo ću vam reći da je lubenica žuta okej, u suštini. Možda je malo manje slatka nego roza lubenica i laganija je, pošto sam pročitala na netu da je kora nešto tanja, ali sve u svemu, što ti vama baba rekla, ne znam što si očekivala, kako ćeš lubenicu to da jedeš, ipak je to lubenica. Sofija, ćemo se pozdravimo s ljudima, ajde. Odjavljujemo ovaj vlog, moja lepotica, moj anđel, ljubav mog života i ja. Ćao, vidimo se u sljedećem vlogu.